Wow, ovdje se planira žurka. Devojke, idete li? Jess? Šta? Čekajte me, idem i ja sa vama. Počela sam da se pripremam za žurku. Lice mora da bude sveže i negovano. Da, potpuno se slažem sa tobom, Betty. Kakav užas. Ovu bubulicu moram što pre da iscedim. To je baš ono što mi treba. Ovaj listić aloe će mi pomoći da uklonim bubulice za par minuta. Da, odlično. Stavit ću to na lice i sačekati malo. Lice nam tako sija. Šta je to kod nje? Ćao, devojke, to je moja maska. I čini se da je vreme da je skinem. Lice mi je tako hidrirano. Ali višak ću obrisati peškirom. Strašno. Pa dobro, neka je. Mislim da možemo da nastavimo sa pripremom. Stilisto, dođi ovamo. Treba mi šminka i frizura za žurku. Na usluzi sam vam, gospođice. Tako je, još malo. Eto. Ispalo baš dobro. Wow, divna si. Ali ja ću se sama našminkati. Obožavam roze boju. Stavit ću roze senke, zatim dodati eyeliner. Obavezno treba namazati usne. I eto, još par šljokica. I to je to. Ja ću biti prelepa. Jess, šta to tamo radiš? Šminkam se. Kako ti se čini, vidi? Zar nisam prelepa? To je klovn. Ja se bojim klovnova. Šta? Zar sam toliko loša? Ovako? Uplašila si me. Šta je to sa mojom kosom? O ne, osedela sam od straha. Ne brini, imam kreativno rešenje za tvoj problem. Eto, sad ću uzeti šampon za kosu. I stisnut ću malo ovde. A sad ću uzeti punjenje od flomastera i dodati ga u šampon. Tako je, sad ću sve promiješati. Super! Ostalo je naneti boju na pramen i zamotati ga u foliju. Ponovit ću to sa cijelom kosom. Trebaš malo sačekati. Eto! Da li sigurno znaš šta radiš? Smiri se. Mislim da je već spremno. Hajde da vidimo šta je ispalo. Wow, pogledaj svoju novu boju kose. Šta? Ne mogu da verujem. Izgledam prelepo, Jess. Baš ti hvala. Ostalo je dodati još par detalja. Neverovatno, baš sam lepa. Čiji je to pas? Kako je sladak. Dođi ovamo. Šta je sa mnom? Svrbe mi oči. I kija mi se. Šta je to sa Jess? Je li u redu? Da, u redu sam. Samo što sam alergična na pse. Ne brini. Znam kako da sakrijem sve tragove. Eto, ovo liči na blago rumenilo. Dodat ću par pegica. Zatim ću staviti eyeliner i namazati usne. Eto, pogledaj se. Izgledaš prelepo. Zaista, Liv, hvala ti. Nema na čemu. Ne, ovakva na žurku ne idem, stilisto. Hajde, pronađi mi odgovarajuće odelo. Biće urađeno, samo trenutak. Da, ovo. Ne, nekako je obično. Ovo? Hajde još nešto da pogledamo. Šta? Nema šance. Ovo je savršeno. Da, slažem se. Biram ovo. Gospođice, a šta je sa bladom? Ja onda, izvoli. Neverovatno. Ne to. Ništa mi se ne sviđa. Šta da radim? Možda da zavirim u ormar? Tamo će se sigurno nešto naći. Neka me neko izvuče.
Baš ti hvala. Ovo je baš ono što mi treba. Jess, šta je to na tebi? Jao, konac sviri. Stani, sad ću da ga izvučem. Jao, Betty, izvini. Jao, Betty, uzalud si to započela. Jao, šta radiš? Liv, stani! Dosta! Nemoj više! O, ne! Okej, ovo ću da odsečem. Ups, izgleda da sam malo preterala. Jao, Jess, jadna, nemoj plakati, smislit ćemo nešto. Da, sad ćemo ti pomoći. Ne. Ne, bre. Ovo je baš ono što treba. Hajde, Jess, moraš da izdahneš. Dobro. Juj, nešto mi je skroz tesno. Lepota zahteva žrtve, draga. Hajde, izdrži. Odlično sam. Jao, šta je sa njom? Tačno. Treba će mi ova zavesa. Aha, okačit ćemo je ovde. Wow, izgledaš super, draga. Wow, stvarno, baš vam hvala, devojke. Nema na čemu. O, da, mi smo prave lepotice. Devojke, a vreme za žurku. Eto, žurka je počela. DJ svira najbolju muziku. Ovo će biti pravo ludilo. Da, ludujemo celu noć. Šta? Kakva je ovo muzika? Moja je bolja. Da. A evo izlaska naših devojaka. Neverovatno. Šta? Ko je to? Jao, ne mogu da verujem. Ko su ove? Da, to smo mi. Ćao svima. Ko je ovaj lepotan? Ti si ljubav mog života. Jel jesam? I ti si sladak? Jel jesam? Tako sam gladna. Sad ću te pojesti. Gdje ćeš? O ne, ni pričala o meni. Moj kolač, tako te volim. Ne brini, šmekeru. Imaćeš sreće drugi put. O, da. Ne, prestani da jedeš. Šta vam je? Ali to je ukusno. Ups, sad će nešto biti. Šta je to bilo? Ne vidim ništa. U pomoć! Ko je ugasio svetlo? Kakva glasna muzika! Užas! Ogluvećemo! Ugasite muziku! Šta se desilo? Ne brinite, stigao sam baš na vreme. Dakle, ti možeš da ideš, druže. Svaki problem sa tehnikom uvek može rešiti obična voda. Eto, to je to. Galama više nema. Ali nema ni muzike. Ne brinite zbog toga. Gledajte pažljivo. Disko čistač je došao da pokaže vam pravu muziku. Hajde svi da plešemo. Ovo je pravi disko. Izgleda da je neočekivani gost spasio večer i žurka se nastavlja. Pogledajte kako se svi ludo zabavljaju. Wow, to je tako zabavno. Ja bih voljela da dođem na takvu žurku. Ludujemo! Da, super! Ako vam se dopao ovaj video, stavite like i obavezno zapratite naš kanal. Sa nama je uvek zabavno. Ćao, čao!